Devet najboljih ekipa odbojkašica takmičilo se u toku dva dana za titulu pobednica prvenstva Srbije u konkurenciji učenica srednjih škola, čiji domaćini su bili grad Paraćin i Paraćinska gimnazija. Pobednički pehar otišao je u ruke Novosađanki iz gimnazije Jovan Jovanović Zmaj. Ovo je jako bilo lepo iskustvo i stvarno sam se lepo i družila, a prvo postoja ta pobeda, to je ponovo osvajanje državnog, eto ukratko, to je to. Konkurencija kakva je bila, kakva je bila završna utakmica za vas? Pa jako su bile dve teške utakmice, to je vrlo dve kvalitetne ekipe, mi te devojke znamo iz lige, inače s našim klubovima, tako da znali smo će biti jako teško, ali eto. Koliko zapravo ljubavi treba da bi se odbojka igrala ovako dobro? Pa puno treba. Znam se, treba jako malo, ali kažem, imam jako lepu ekipu, jako lepo druženje i ne treba puno onda. Devojke kažu da je Paraćin bio dobar domaćin. Pripremali smo se, škola nam je izašla u susret, održavala je treninge, imali smo bar nedeljno jedan trening ili dva eventualno. I baš smo se pripremali za ovo takmičenje jer mnogima od nas je ovo i poslednja godina pošto smo četvrti razred, pa eto, hteli smo da odbranimo titulu od prošle godine i uspeli smo u tome. Jako smo zadovoljne ugostovanjem grada Paraćina, lepo smo se provele, ekipe su isto super, to što su na devetom mjestu ne znači ništa, mislim i one su deo ovih ekipa i super su odigrale utakmice, bit će bolje sledeći put. U utakmici za drugo, odnosno treće mesto, sastale su se ekipe druge Kragujevačke gimnazije i sportske gimnazije iz Beograda. Ovaj put Beograđanke su se morale zadovoljiti trećim mestom, a mlade Kragujevačke odbojkašice slavile su pobedu i osvojeno drugo mesto na prvenstvu u Paraćinu. Organizatori takmičenja Savez za školski sport opštine Paraćin i Savez za školski sport Republike Srbije zadovoljni su tokom prvenstva. Borislav Stanković, generalni sekretar Republičkog saveza za školski sport, kaže da se u ova dva dana u Paraćinu mogla videti izuzetno kvalitetna odbojka. Prvo da pohvalimo domaćine. Domaćin je bio izvanredan, organizacija je bila izuzetno kvalitetna, izuzetno dobra. Gosti, profesori, njihovi đaci, odbojkašice su samo reći hvalimo. Ovo je 18. utakmica, završna utakmica. Izuzetno kvalitetno se igralo. Devojke su odlično pripremljene i igrali su izvanredno. Izvanredno se ponašaju, strašno lepo su se družile deca, sve u superlativu. Odbojka je daleko najkvalitetniji školski sport. Znači, odbojka se izuzetno kvalitetno igra, puno dece je uključeno. Puno škola ima sekcije o muškoj i ženskoj konkurenciji i otuda i ovakav kvalitet. To su, može slobodno da kažemo da su prvoligaške utakmice juniorskog karaktera. Domaćini takmičenja, ekipa Paraćinske gimnazije na ovom prvenstvu osvojila je deveto mesto.